Tada! É o acolhudo. Evo ovako ljudi, o čemu se radi. Nabavio sam novi 3D štampač. Isto je Ender 3 kao i Cakana, samo što je novi. Bolji firmware, bolji su delovi, u svakom slučaju malo bolje šljaka. Ali postoji jedan problem, još uvek nema ime. I zaista sam se trudio što je više moguće da budem nepristrasan i dam štampaču neko zanimljivo ime, što je rezultirao ovim. Majko mila, šta uradih? Nisam teo ja da odlučujem, Caka nisam sam dao ime, ovo sam teo nekako preko Facebooka da rešim. Postoji zaista mnogo predloga i ne bi bilo u redu da budem ja taj koji će odabrati. E što si sad lupio glupost, jezik pregriz. Tako da mislim da je najbolje da neki bot ovo uradi umjesto mene. Kako ne bi niko mogao da se ljuti. Ok ljudi, probao sam sa random comment pikerom ili kako se zove na netu, ali đubre jednostavno neće da funkcioniše osim ako je u pitanju Facebook stranica. Što znači da lični profil otpada, a ja jednostavno nisam znao. Tako da ću morati da uradim... Evo ovako, ovdje imam 56 izdvojenih imena iz svih tih komentara i uključen mi je random number generator. Naravno, kako ne bi bilo nefer i iz prve odabrao komentar, generisat ću 3 puta. Protrljati 3 puta! 3 kruta! 56 i mislim da je red. Broj 30. Broj 41. Broj 10. Kako ovo sad? I eto, nadam se da ste zadovoljni. Ovaj štampač konačno ima ime i zove se Ljubinka. Ljubim te, Ljubinka. Neka ti je omnisija u pomoći.